Neon City je oduvek pratio, osim kulturnih dešavanja, i stilove života i uopšte razne specifičnosti koje su u vezi sa našim sugrađanima. Jedan takav urbani fenomen, mogu da kažem slobodno, je i sve veće korišćenje elektrobicikla kao ekološkog i ekonomski sasvim sigurno održivog prevoznog sredstva. O tome pričamo o ovoj emisiji, a naš sagovornik je Aca iz Vektor bicikla. Aco, na ulicama Novog Sada sve više elektrobiciklova i novosađani se zaista lako odlučuju na taj vid prevoznog sredstva. Evo, došli smo u Vektor ovdje kod vas da se raspitamo kako najlakše da dođemo do elektrobajka. To je znači kombinacija motora i bicikla. Jel sam dobro rekao? Dobar dan, tako je. To je kombinacija elektropogona koji može da vozi, da koristi sam biciklista, znači da vuče sam motor ili da vam pomaže u toku vožnje, znači da vi okrećete pedale, a motor vam pomaže. Imamo u ponudi tri vrste motora za prednji i zadnji točak, koji se ugrađuju u prednji i zadnji točak, to jest, i motor koji se ugrađuju u srednji pogon. Zavisno od bicikla, spram toga odlučujemo i koji vid pogona da ugradimo. Motori su različite snage od 250, 300, 500 i 1000 vati. Kad kažeš recimo snaga motora, da prevedemo recimo šta to znači, koliko može brzo da ide i recimo koliko to pomaže u kretanju? Pa u principu svi su oni limitirani na neki 20 do 25 km na čas, ili to je neko ograničenje svugdje u svetu za elektrobajkove. E sad, sve zavisi to od uslova puta, težine vozača, samog bicikla kakav i naravno od kvaliteta i kapaciteta baterije koja je stavljena. Od toga će zavisiti neka autonomija, pređena kilometraža i ostalo. Znači, ja sad dođem recimo kod vas i hoću kompletan elektrobajk, mogu da dobijem, odnosno da kupim, a mogu da dođem i sa biciklom pa da mi ugradite te komponente koje su neophodne, tako? Trenutno gotove bajkove nemamo u ponudi. Imamo, znači, kitove za samu ugradnju koje možemo mi da ugradimo na vaš bicikli trenutno koji koristite ili uz neki nov kupljen bicikli na normalan standardan pogon. S tim što jedino ostaje na vama izbor baterije i mesta gde ćete tu bateriju montirati. Da li će ići na pak trigger ili negde neka kutija u ramu ili već šta vi odlučite. A ovo je mesto gde se može obaviti neki servis, znači ukoliko postoji neki problem, kvar, možemo tu kod vas da dođemo? Naravno, dođete nevezano, znači da je elektrobicikl ili običan bicikl, sve vrste servisa, popravki, zamena guma, znači sve možete to odraditi kod nas. I da onda za kraj kažemo samo gde se nalazite i kako na najlakši način mogu ljudi vas kontaktiraju, nekima lakše i preko Facebooka i možda telefona? Naravno, nalazimo se na sajmu, pored Master Hale, Hajduk Veljkova 11. Jedna radnja, druga radnja je u Cara Dušana broj 70. Možete nas naći na Facebooku, kucate samo Vektor, Bajk, izbacit će vam naš Facebook stranicu ili preko telefona. Naš telefon je 021 540 347. Aco, hvala na razgovoru i s obzirom na ovaj fenomen biciklizma na Novom Sadu, sve veći broj biciklista, verujem da ćete imati puno ovde novosađena i da ćete mi izaći u susret sa svojim kvalitetnim uslugama. Hvala i vama, nadam se da ćemo ih imati puno i izaćemo svima u susret, koliko su naše mogućnosti.